teška srca smo se odlučili, jer je ispred nas neizvesnost. Mi im gajimo nade da će taj UPPR da ovo prođe brzo, da se usvoji i da se, znači, nekako pokrene proizvodnja što pre. Ali s druge strane, svi mi smo bez primanja koliko već meseci, a neizvesno je kad ćemo do prvih para da dođemo.